da postane goruća želja i da se pretvori u cilj. Kako to možemo da ostvarimo? Pa pre svega treba da imamo ideju kako da dođemo do tog cilja. Prvi korak je da podelimo to u nekoliko kategorija. Prvo, da ostvarimo ciljeve u vezi sa zdravljem. Jer kako kažu, bolestan čovjek ima jednu želju, Tako, a zdrav čovjek ima hiljadu želja i zna se ko je bole, ovaj cilj bolesnog čovjeka, tako da ozdravi. Znači moramo da imamo ciljeve postavljene u vezi sa našim zdravljem, da budemo što zdravi. Jer bolestan čovjek smeta i sebi, a kamo li drugima, između ostalog. I teret je mnogo puta, mnogo, mnogo slučajeva teret i porodici i društvu uopšte, na primjer, leži u bolnici i tome slično. E, eh, drugo, Druga kategorija treba da bude da se a, obrazujemo na što bolji način. Znači tu podrazumevam i formalno obrazovanje putem škole, osnovne srednje ili fakulteta, ne mora svako da završi fakultet, i pored toga takozvano neformalno obrazovanje, da ljudi čitaju knjige u vezi sa uspešnim ljudima, na primer kako su oni ostvarili svoje ciljeve, zatim da pohađaju razne seminare da slušaju da kažemo na CD ima neke materijale eto sad putem YouTube-a mogu i da slušaju i da gledaju veliki broj ljudi koji će dati i korisne ideje između ostalog i recimo u tom cilju jedan moj prijatelj je baš na seminaru Brian Trejsija na kome smo u Bojica došao do ideje da napiše jednu knjigu. On inače ima svoju renomiranu knjigovodstvenu firmu, ali je želeo da napiše knjigu u vezi sa knjigovodstvom, ali da približi onima koji su preduzetnici i vlasnici firmi kako bi mogli da imaju pravo knjigovođu, ne nudeći direktno sebe, nego da im podari uh, to znanje koje je neophodno da ako je neko preduzetnik, bude uspešan preduzetnik jer veliki broj ljudi su recimo velemajstori svog posla kao recimo mehaničar mehaničar Zoki kako ga ja zovem on je održavao i, i, i automobile koje sam ja vozio ali je onda došao na ideju da otvori svoju automehaničarsku radionicu do tada je radio kao majstor odnosno velemajstor svog posla a onda je morao da bude i direktor i čistač prostora tako kažemo i, i knjigovođa na neki način Nije morao da ima knjigovođu na početku karijere i da ide u banku da predaje pazar, da vodi računa o svim režijama, troškovima i tako dalje. A to je onda njega previše opterećivalo. I onda je on uzeo neke svoje, na da kažemo, učenike da postanu majstori. Međutim, i dalje su ljudi tražili njega zato što on daje vrhunski rezultat prilikom obavljanja svog posla. Tako da su ovi njegovi majstorčići imali mnogo manje posle nego što je on očekivao. A očekivao je da se on malo više izvuče iz tog fizičkog dela posla da bi mogao da razvija svoju firmu. Znači, vrlo je važno da, da imamo i to obrazovanje koje nije formalno. I naslov te knjige je Brojevi ne lažu. E upravo to. U knjigovodstvu je veoma važno da znamo Ako smo već vlasnici firme ili želimo da budemo vlasnici firme, šta mi treba da uložimo u tu firmu da bi ona nastala?